I bilo bi to sve za ovo jutarnje druženje uz jutarnju kafu. Nadam se da ste uživali u 2 sata programa. Za kraj, Kristina Miljenović, gitaristkinja iz Kotora, poslaće poruku njenim vršnjacima da ostanu doma i nešto im odsvirati na gitari. Toliko od nas, veliki pozdrav. Dobar dan svima. Ja sam Kristina Miljenović, gitaristkinja iz Kotora. Želela bih da vam kažem da u ovom trenutku moramo biti svi odgovorni i da izdržimo ovo. Ostanite doma. Sve što niste imali vremena da uradite to sada. Pročitajte neku knjigu. Napravite vaš omiljeni kolač. Sredite vaše lične stvari i mnogo toga. Budite pozitivni, jer kakve su vam misli, takav vam je život. Sve će ovo proći i bit će iza nas. Svim učenicima bi poručila da prate TV nastavu preko TV ekrana i da naravno uče doma, jer je jako bitno i zdravlje i znanje. Pozdravlja vas Kristina Miljenović, gitaristkinja.